Što si ti? Devojka? Što si ti? Žena si? Majka si? Što si? Što si ti što bdeješ pred ovoj hram vo koji su tišina se leči, telo to moje molitveno što kleči, svetlina li, mrak li tvoje te ide njemu nosi? Što si ti? Devojka? Žena? Majka si? Što si? Što si ti zastanata so spokoj temen pred ova telo čiji glas so vigo goni vedrot, što luta pod tajnite neboskloni, čiji glas je žet i vi navi od zemen? Što si ti zastanata so spokoj temen? Što si ti? Što si ti? Devojka si? Žena si? Majka si? Ti iz kameneta pred vlezot na ovaj hram som moćno ime pobeduvam na ova telo vozvišenog okrena. Što si ti? Devojka? Majka? Žena?